U konkurenciji 235 projekata na konkursu prekogranične saradnje za finansiranje projekata u oblasti kulture, Muzej Poniševlje iz Pirota imao je dva projekta i oba su prošla u drugi krug. Prvi projekat tako sa već dobro poznatim partnerima iz Istorijski muzej iz Pernika. Radimo jedan projekat koji se zove onako Jerma Connecting People, onako malo interesantnog naziva, i tu će biti reči o digitalizaciji, o mapiranju nekih turističkih destinacija. A pored muzeja iz Pernika na tom projektu će biti angažovan i Centar za demokratiju i razvoj Juga Srbije iz Leskovca, kao i muzej iz Breznika, iz mesta u Bugarskoj. Drugi projekat trebalo bi da se realizuje u saradnji sa opštinom Čiprovci iz susedne Bugarske, koja je kao i Pirot poznata po svom ćilimu. Što se tiče drugog projekta, to je ovako možda i nešto novo, jer zapravo po prvi put, da kažem, u istoriji saradnju ostvaruju dva muzeja koji su istorijski vezana. To su muzej Pirot, odnosno muzej Ponišalja, i muzej iz Čiprovaca, mesto Čiprovci u Bugarskoj, koje je takođe poznato po ćilimima. Tako da ćemo zajedničkim projektom, uz pomoć još i Međunarodne biznis akademije iz Botevgrada, pokušati da napravimo nešto novo, neki novi turistički proizvod vezan za ćilim. Projekti su tako koncipirani da zadovoljavaju stroge evropske kriterijume. Jovanović se zato nada da će uspešno proći i drugi krug. Ukupna vrednost oba projekta je 170.000 evra, od kojih bi Muzeju Ponišavlja pripalo 40.000 evra.